Pozdrav svima, ja sam Bojan Nikolić, astrolog, ovo je horoskop za device za januar mesec. Pošto je Jupiter u drugoj dekadi Škorpije, tu pravi dobre aspekte sa devicama iz druge dekade, znači to su device koje su rođene od 3.9. do 12.9. Ovo će doneti priliv keša, više optimizma, nade, vere, više sreće, znači za sve koji studiraju odličan period za putovanje. Za mesec dana Jupiter će doći negde na granicu druge i treće dekade, tako da će i ovaj na početku treće dekade to osetiti. E sada, device iz treće dekade osetit će pozitivan uticaj Marsa od 10. januara do kraja meseca januara. Znači, treća dekada, to su device rođene od 13. do 22. septembra. Mars će im dati energiju, snagu, volju, imaće više potreba da se bavi sportom, dominirajući, imaće bogat seksualan život u tom periodu, slaganje sa autoritetima i tako dalje. Znači, slaganje sa ocem, slaganje sa poboljšano, slaganje sa partnerom u ženskom horoskopu i tako dalje. E sada, device druge dekade imaće pozitivan uticaj Sunce i Venere u Jarcu od 1. do 10. januara. Znači, to je moment kada trebaju više, znači da uživaju u ljubavi, da izlaze, da se druže, moment i kad će im sunce dati volju, samouverenost, ego će pojačati u pozitivnom smislu, slaganje sa autoritetima i tako dalje. E sada, pošto su te dve planete u Jarcu koje predstavlja posao, disciplinu, ovo je dobar period i za posao, znači pogotovo što su device, znamo, najvrednije, i kao i ti Jarčevi, znači kao i pošto se Sunce i Venera nalaze u Jarcu, Jarčevi su takođe takvi, znači ovo je dobar period za posao, dobar period za disciplinu takođe, ili će im ovo, pošto Venera u Jarcu, dati možda i ljubav kroz posao ili uživanje kroz posao, bit će im jako lepo, imaće možda potrebno se doteraju više za posao i tako dalje. E sada, ovaj pozitivan aspekt će osetiti device treće dekade samo u periodu od 10. do 19. januara, znači isto taj pozitivan aspekt Sunce i Venera, ovo što sam pričao, odnosi se i na njih u periodu od 10. do 19. januara. E sada, device treće dekade osetit će negativan uticaj Merkura i Strelca od 1. do 10. januara, i ovo će otežati, znači komunikaciju, intelekt će oslabiti, brzina, spretnost će oslabiti, komunikacija će oslabiti između bliskih srodnika, braće, sestara, familije, sa komšijama, sa decom takođe, moraju da obrate izuzetnu pažnju u saobraćaju, ovo je malo loš period za putovanje, bilo kratko, bilo dalje u inostranstvo, odnosno duža, ovo je period kada period kada će intelekt da oslabi, inače su device najpametnije, znamo, ali u ovom periodu će malo biti, da kažemo, tu će biti slabije na tom nivou, mislim u ovom periodu. E sada, device prve dekade imaće dobar aspekt Merkura iz Jarca u periodu od 10. do 17. januara. Znači, to su device koje su rođene od 23.8. do 2.10. Merkur iz Jarca daće im Merkur, znači brzina, spretnost u Jarcu, znači Jarac posao, praktične stvari, disciplina, znači Merkur misli, daće im potrebu da misle i rade i uče sve vezano za praktične stvari, znači ono što mogu u praktičnom smislu da iskoriste, gde mogu zarade, gde mogu da iskoriste za posao i tako dalje. Ovo će dati dobru koncentraciju, dobro pamćenje u ovom periodu, dobro učenje, efikasnije će biti na poslu, spretniji, brži, fleksibilniji s kolegama, šta već. Ovo će dati i sreću u saobraćaju, opreznu vožnju, opreznije će voziti i tako dalje. Inače su device oprezne. E sada, ovaj pozitivan aspekt Merkura nastavit će se kod device druge dekade, samo u periodu od 17. do 24. januara, a
device treće dekade imali su negativan aspekt tog Merkura, ali i Strelca u periodu, znači od 1. do 10. januara, sad mogu da profitiraju od tog istog Merkura, ali samo u periodu, u vremenskom intervalu od 24. januara do kraja meseca januara. Znači sve ovo lepo što sam pričao za Merkur, Merkur koji će praviti dobre aspekte sa devizama prve dekade, odnosi se znači i za drugu i za treću sve. E sada, ovo je bio, da samo da kažem još, da Saturn je ušao sada u znak Jarca, znači u prvu dekadu i to će praviti, i to će biti, i bit će tu u prvoj dekadi Jarca narednih godinu dana i odatle će praviti trigon sa devicama iz prve dekade, znači device iz prve dekade narednih godinu dana mogu da profitiraju vezano za posao, vezano za disciplinu, više će raditi, bit će vredniji, bit će disciplinovaniji, izdržljiviji, istrajniji, uporniji, ovo će dati potrebu da razmišljaju više o poslu, o tim praktičnim stvarima, i tako dalje. Da će slaganje sa autoritetima, da će slaganje sa ocem bolje, da će u ženskom horoskopu sa partnerom i tako dalje. Znači ovo je bilo za sada horoskop za sve koji su rođeni u znaku device, sada prelazim na sve koji su u poznaku device. Jupiter se nalazi u njihovom trećem polju saobraćaja, familije, komšiluka i tako dalje. Šta će im to doneti? Pa Jupiter će popraviti odnose, znači sa braćom, sestrama, sa komšijama, sa ovo će, pošto treće polje predstavlja intelekt, učenje, popravit će, znači da će im potrebu da više uče, bit će brži, ažurniji, spretniji, komunikativniji. Ovo je period kada će imati jako sreću u saobraćaju, ovo je period koji će dati kratka putovanja u inostranstvo, ovo je dobar period za prodaju kola, za kupovinu kola takođe. Saturn se nalazi u njihovom četvrtom polju, tu je već godinu dana i ostaće još jedno godinu dana, znači ovo je dalo probleme u emotivnom životu, probleme možda sa ukućanima, probleme sa bliskim ljudima, probleme možda je neko od ukućana takođe imao neke probleme, da zdravstvene, novčane ili tako nešto. Ovo je dalo probleme svima koji su želeli u ovom periodu prošle godine dana da kupe, iznajme, prodaju, izdaju, obnove stan i tako dalje. Dobro. E sada, Sunce i Venera će od 5. januara do kraja meseca biti u njihovom petom polju. Znači, ovo će popraviti situaciju u ljubavi, zato što peto polje predstavlja ljubav, kreativnost, uživanje, zabavu, decu. Znači, popravit će odnos sa decom, popravit će odnos... bit će malo dominantnije peto polje analogno znaku lava, dominacija, kreativnost, imaće potrebu da dominiraju, pošto je Venera tu gde je u peto polje takođe predstavlja ljubav, znači bit će veseliji, vedriji, nasmejaniji, imaće potrebu da zabavljaju druge, da bit će teatralni, znači malo će glumiti više i tako dalje, popravit će se odnos sa autoritetima takođe, jer peto polje isto predstavlja autoritet i sad je tu Sunce. Mars će biti ceo januar u njihovom drugom polju, tako da će to popraviti, odnosno tako da će to pokvariti finansijsku situaciju, više će trošiti nego što mogu da zarade, da će ishitrena trošenja, bez razmišljanja, doneće rasipanje novca, doveće do rasipanja novca, doveće do stresa i nervoze, čak i svađe zbog novca. Tako. Tako da Mars će doneti da će svu svoju energiju trošiti na uživanje, na hedonizam i tako dalje. Ovo je bilo sve za device za januar, hvala svima na pažnji. Za kraj samo da kažem da svi koji žele da urade natalnu kartu, cena je 4000 dinara, za inostranstvo 50 eura, više informacija na telefon 064254599, za inostranstvo 381-6425-49599, tumačenje uživo za sve koji žive van Beograda i Srbije, tumačenje Skype-om, Viberom, telefonom. Hvala svima na pažnji i prijatno.